Mesto da se čuda dešavaju. Mesto da sveti Vasilij Ostroški moli Hrista Gospoda Boga za sve nas i da zaista čuda svaki dan se dešavaju. Gospod Bog dragi i milostivi, pogleda i na našu molitvu i usliši naš vapajni glas. Jer ovo je mesto gde nepokretni postaju pokretni, hodaju, prohodaju. Ovo je mesto gde slepi progledaju. Ovo je mesto gde nemi progovore. Ovo je mesto gde se gubavi čiste. Ovo je mesto gde poludeli dobiše pamet i razum. Ovo je mesto gde bezdetni dobiju vrlo brzo svoj deca. Ovo je mesto ko sa verom pristupi i sa velikim srcem ljubavlju izmali od svetog Vasilija. Sveti Vasile delstvuje i moli Gospoda Boga da svi mi uz Božju volju i zapovesti Božje koračamo životom ovim i onda nas se dešavaju mnoga razna čuda.